U toku je prijavljivanje za peti Bunt Rock Festival, takmičenje novih i neafirmisanih bendova i autora koje organizuju Radio Televizije Srbije emisija Bunt. Bunt Rock Festival je sve značajniji kao svojevrsna platforma za razvoj muzičke scene i veću prisutnost novih generacija koje posjeduju autorski potencijal, a nemaju medijski prostor gde da predstave to što rade. E pa zato smo gosti jutarnjeg programa tu da porazgovaramo o svemu tome. Naravno, ko drugi nego autor festivala, naša Branka Glavanjića, tu je Srđan Popov, osnivač i vođa benda Serđo Lounge, koji je pobedio na četvrtom Bunt Rock Festivalu. Dobro nam došli. Dobro jutro, hvala. Dobro jutro. Do kada je otvoren konkurs, da počnemo od toga? Evo, konkurs je otvoren ove godine do 13. februara i ono što je potrebno, a mislim da već mladi bendovi to znaju, treba da pošalju pesmu u trajanju do 5 minuta na mail adresu buntrockfestival@gmail.com, fotografiju svoju, naravno i biografiju. Ja opet skrećem pažnju da je ta biografija izuzetno važna, često bendovi ne ostave svoj kontakt i tako dalje, tako da ih molim ovom prilikom da ostave svoj kontakt, da možemo lakše da stignemo do njih, da se malo potrude da toj biografiji saznam koliko imaju godina, odakle su, čime se bave. Znači da ne bude samo, eto, skupilo se nas nekoliko i napravili smo bend i volimo da sviramo. Znači ajmo malo više da se potrudimo i oko tih biografija i fotografija i naravno najvažnija je pesma koja ne sme da pređe 5 minuta i ono što ja više naravno i uvijek potenciram i više volim, to je da pokušaju da tekst pesme urade na svom, na maternjem jeziku. Srđan je sigurno ostavio broj telefona prošle godine, što mu se isplatilo. I sve je Srđan ispoštovao što je bilo u pravilima. Između ostalog pokupio i najviše glasove, je li tako? Tako da je Srđan prošlogodišnji pobjednik sa svojim bendom. Srđane, šta je za vaš bend značio u stvari Bunt Rock Festival? Pa značio je pre svega proboju kroz te neke medije, to što Bunt Rock Festival i nudi za neafirmisane bendove da se afirmiš. To je sad proces koji je i dalje u toku i dalje traje. Iako smo već dosta uradili na tu temu i svirali festivali, gostovali svuda. Tako da je to svakako nešto što preporučujem, nama se isplatilo. I treba podržati i bendove. Dobro, ako sve je samo, pošto nikad to ne kažeš, ali Serđo Lounge je ove prošle godine bio i pobednik najvećeg regionalnog festivala Banjalučkog demo festa, što znači da je apsolutno zasluženo pobedio i na Bunt Rock Festivalu. A i da su vam otvorena mnoga vrata koja, je li tako, da se niste pojavili tu gde jeste, možda i ne bi bilo. Verovatno, da. Ovo sigurno mnogo znači za mlade bendove, dakle, za razliku od onih kategorija, nemojte pokušavati ovo kod kuće. Treba da im preporučimo da i tekako pokušavaju i da se prijave do 13. februara, je li tako? Tako je, do 13. februara. Šta se dalje dešava? Gledalci mogu da vide Serđa Lounge-a i tu pobedničku pesmu. Da, do 13. februara i ove godine ćemo se potruditi opet da neke stvari promenimo, bit će puno iznenađenja. Ponovo će, znači, nagradni fond biti upotpunjeniji, jer se sve negde više ljudi prepoznaju iz posla da Bunt Rock Festival i da mladi bendovi su naravno naša budućnost i da im treba dati šansu na svaki način. RTS na taj način otvara i daje prostor mladim neafirmisanim bendovima koji zaista retko gde, osim još u našoj kući, imaju priliku da se ne... Pa ja mislim da trenutno samo možda u našoj kući, da. Mislim i na našim radiostanicama. Pa da, vreme je prosto takvo, ovo jeste nekomercijalni sadržaj, ovo nije sadržaj koji je instant, koji se tako pojavi, zadovolji neke osnovne potrebe u tom momentu i nestane. Bunt Rock Festival je neka drugačija Srbija, neka druga Srbija. To su neki fini mladi ljudi za koje mislim da će trajati malo duže od jedne sezone i u tom smislu, evo, svaki od pobednika mi je negde jako dragocen i svi su mi oni veoma dragi, pogotovo što su svi oni nastavili da grade svoju karijeru. Prosto, ovo je samo mala odskočna daska, dalje bendovi moraju da se trude sami i da na neki drugi način razmišljaju od onoga na koji su razmišljali do sada. 5 godina, slavite, možemo reći, mali jubilej. Koliko je, to uvijek pitam, ali moram i tebe da pitam, Branko, dakle, teško ili lako baš ta druga Srbija o kojoj govoriš da opstane toliko u svetu u kom jesmo, pogotovo kad je reč o ovakvoj vrsti muzike? Pa, mnogo je teže. Mnogo je teže zato što nekako prosto manjina je u pitanju, a znate da kad ste manjina, teže se izborite, ali ono što je važno, to je da je postojano. Kao što emisija Bunt postoji 16 godina, tako je Bunt Rock Festival 5 godina,
Serđo Lounge i Srđan Popovi na sceni 20 godina, verovali bi to ili ne. 20. Znači, ovo su neke vrednosti koje traju. Znači, ovo nije nešto što će se desi pa će da prođe sledeće sezone. To su ljudi koji žele malo duže da potraju. Pričali smo u ovoj emisiji dosta o tome kako zadržati mlade ljude da ostanu u Srbiji. Možda je i muzika jedan od načina, iako ne deluje na prvi pogled tako, ali možda baš... Ja ne bih poručio to ljudima koji nisu baš u ljubavi. Jel da? Da. Ali s druge strane, ako baš postoji velika ljubav, čini mi se da negde onda to mora da se ispolji. Pa evo, vi ste na kraju doživjeli tu neku afirmaciju koju ste i zaslužili. Pa kao što sam rekao, to je proces i dalje u toku. Jako sam srećan trenutno pozicijom, ali tu ne stajemo. Sad dolazite do onog fenomena, uspeo mi prvi album, šta ćete sa drugim? Dakle, šta ćete vi sada da radite dalje, koji su vaši planovi? Pa ne, prvi album tek treba da se pojavi. Šalim se, ja sam to samo malo aludirao. Drugi uvek bolji. Da. Drugi je uvek bolji po pravilu. Šta su planovi, Srđane? Album će se dogoditi na proleće i do tada ćemo manje svirati nego do sad, pošto smo imali jako ispunjen raspored svirke. Da. Tako da od proleća krećemo opet, možda čak i bržim tempom nego sad. Znači brže? Da. Da. Razmišljam o tome koliko je i serija Jutro će promeniti sve koje je prikazivana tokom jeseni na našem prvom programu pokazala koliko Srbija posjeduje zaista onako bogatstvo tih brendova i vrlo veliku raznolikost onako. Jeste, mislim da je bar bilo pravo vreme za tako neku, ajde da kažem, generacijsku seriju. Da ova generacija pronađe sebe, a da tu naravno bude i ta muzika koja se zaista još uvek sluša, šta god ljudi misli, šta god ljudi pričali. I nema veze što nema toliko prostora, ta muzika ipak ima neku svoju vrednost. Ko je u žiriju, Branka? A neću vam odati sada, ali ću doći kod vas pred emitovanje, ako me pozivate, negde u martu. I onda ću vam sve ispričati. Nismo rekli koliko će bendova biti izabrano uopšte? Ovog puta 21, zato što smo se, naravno, Bunt Rock festival se povezao sa ostalim demo festivalima u Srbiji, tako da će doći pobednici PDF-a, kako beše, ja sad mi je stao mozak, PDF festivala, zatim Barfa, Beogradskog autorskog rock festivala i pobednici Subotičke omladine. A nije, celog leta smo mi na turneji na raznim festivalima, tu ima preko 10 festivala, sve zajedno i onda čovek se malo zbuni. Znači PDF, Omladina i Barf. Savet neki za sve one koji žele da se prijave, Srđane, ovako iz vašeg iskustva? Pa mislim da je Branka tu već lepo rekla najbitnije stvari. Da obrate pažnju na biografiju, a to podrazumeva da pogledaju malo i sebe, to šta rade, da definišu. Da su tekstovi, ukoliko god je moguće, na srpskom. Ima razloga zašto se to radi. I da daju sve od sebe. I da budu svoji, i da budu svoji, da. Srđane, Branka govori kao neko ko je autor svega toga i ona govori iz tog ugla kako i šta. Neko ko se prijavio prošle godine prvi put i ko je pobedio, da li ste imali nedoumice, da li uopšte pošaljete prijavu? Da li ste se razmišljali, ma neće to mene, ili u tom smislu, da ih malo ohrabrimo? Aha, pa... Da, pa naravno da sam se razmišljao da li to da radim. Pre svega zbog činjenice, kao što je Branka već spomenula, ja sam na sceni već 20 godina i nisam se osjećao kao demo izvođač. Mislio sam da sam to prevazišao, taj deo svoje karijere. Ispostavilo se da nisam, da zapravo i kao Serđo Lounge nemam zvaničan album izdat. Znači, jesam demo izvođač i ni u kom slučaju to nije ispod bilo koga od nas. Dobro, ljudi pogrešno shvataju taj izraz demo. Demo ne znači da si ti manje kvalitetan ili da si neki onako mali početnik koji ne zna da odsvira ni jedan ton. Ne, demo band je prosto band koji tek treba da uradi svoje nove demo snimke, što mi njima i dajemo, naravno, na Bunt Rock festivalu, jer to dobijaju i sliku i dobro urađenu muziku i eto, na taj način
Idemo dalje. Znači, da. Imaš idemo nešto dalje. Čime možeš da se pohvališ, nešto što ćeš da pokažeš, da predstaviš, a obično demo bendovi to nemaju. Znači, nemaju ni svoju muziku, niti sad u ovom slučaju video snimak, tako da i to je, to je u stvari to. I Srđan koji stvarno, ja mislim da ovaj, i on i njegov bend, oni su toliko talentovani i tako su muzikalni i njihove pesme su me baš onako obradovale. Ja se stalno negde plašim da nema više pesama, jer je muzika otišla u neku potpuno desetu krajnost, nema više klasične pesme. Međutim, eto, dešava se stvarno da se pojave bendovi poput njegovog, poput Dingus Podalija, poput Viva Vopsa i svih ostalih pobjedničkih pesama koje me uvere u nešto drugo. Hvala vam, dakle, do 13. februara prijavite se, čuli ste. Imate mnogo razloga za tako nešto. Hvala i Srđane, mnogo sreće, pa kako bude prvi album, ovdje te vidimo. Vidimo se ponovo.